Jel ti prodaješ ovoga golfa? Ajde, auto da ne zatvara. Aj, ne moraš ni zatvarati. Kupiti, jel? Ja, koliko je para? Imaš pare. Imam pare. Ako Pare imaš nis pare, problem, moramo ovam se pare dogovoriti. imam kod kuće. Moramo se, ako imaš Ja. pare, ja sam... Imam ja para, ne mere steo na krava pojist jarane. Ti ne možeš se to Šta te skirati. zanima, ja ti se reći, ja Pa sam pošten zanima me čovjek. kakav je motor, pošteni šta je, lopov. kako ide, jel motor, šta je? Pa sad bih ja pokazao kako ide. Ja, Ali crkom je motor sad. A, crkom, ali dobar je, uredan. Sve je uredan, Ja. ja. Motor crn, vidiš. ja Nije vidim, oprao vidim nikad. crn, ja. Samo ti mene šta tebe još zanima. Ja nikad nisam... Struja kaka je, akumulator ovo, za pkancijete. Akumulator je crkom, ovaj jebo akumulator. Ja, Ti to je vidiš 100 akumulator, maraka, nije ono, ništa. uziri. Svjetla rade, od te Ne signal, radi, zato ne trebaš, rade. zbog kupci, Ja. ja se jebi ga, šta ti Ja, ja. znači, Šta god sve. mene zanima, ću tebi reći. Jesu gume dobre nekad bile, jesu? Malo pelšave, ali zamijeni, jebi ga. Ja, šta ću. samo zamijenit gume, Sam pa ja zamijenit vidim, nema gume i- šare, nikako. Ma sam zamijeni, boli Ja. te briga. Šut. Pa, ima li šta da je ovako, da je dobro na njima, da je pravo, da se ne treba mijenjati? Ima hauba, ne moraš mijenjati. Ja, haubu ne moram. Haubu ne moraš mijenjati, ovo ovdje, vidiš sve. Ali Vidiš nema šta ni je brave, dobro. nema ni brave. Pa zamijeni, jebi Ja. ga. Rećemo Oj. mi tu u račun sklopu. Koliko je para, nije skup, sigurno kaj ta. 1500 maraka. 1500! Ma brat, tu ne bi Ali dao sve ni- ne radi, vola. Napravi se to, Jarane, sve se to napravi. Pa treba Ima 1500 da alo, se napravi. Ima nešto što i radi. Ja, Ima nešto što i to radi. voda iđe, jel? Ovdje vodu naspiješ i... I mora se umiti, Ako sigurno. ne budeš sipom, znam motor crkvi. Ja, ko što je u tebe crkvu, znaš. Ovo je zato, to A zato zbog, govorim. zbog ovog je, pa ovo, Ulja mu ovo si mora- trebao izvaditi. Ulja mu moraš obavezno nasut. Ja, Ako budeš mijenjao motor, ovo nema potrebe da ja, kupaš. to znači, Znači, moram te nasavjetovati, Ja. ja nisam bio sipu. ja, nisi ti znao pa da Ja. ne bi i ja. Ovo ovdje ne radi, ovo ne znam šta je, ovo nekako tijetina. Ja. To je ko grijanje neko Pa nemam izgleda. pojma ja, kod toga, Ja. to ni ne treba. Ja, to i ne treba sigurno, čim ne radi. Znači, Šta ne te treba ni ovako- motor ako ne radi. Pa stavit ćeš ti drugi. A drugi Stavit ću ćeš ti staviti, drugi, ja. ma, ti A ideš ja, na sport. ja pun sam ja para, ne mere steo na krava poj, znači toliko ima. To će ti to sve pojesti. O, sve toliko je dobar. Dobro, Ja. Nemoj Ništa, tako. dej evo tebi 100 maraka za njega. Šta si rekao, bolan? Nisam ništa rekao. netko ću ja vas. Dao ni van, Samo- 1000 maraka. Samo sam toliko dao za akumulator, bolan. Ja čovjeka, braća draga, daj. Ajmo, no.